Predsedniče Srpske napredne stranke Aleksandre Vučiću, posle 10 godina gaženja institucije ove zemlje, usudio si se da to nastaviš da radiš i kada je reč o najvažnijem nacionalnom pitanju, pa si optužio opoziciju da ne razume da je država važnija od interesa političkih stranaka, samo zato jer smo odbili da o ponuđenom sporazumu razgovaramo oko tebe na kanabetu umesto u Skupštini Republike Srbije. Pa da ti odgovorim, Aleksandre Vučiću, nikada nisi postao predsednik svih građana Srbije, jer nisi nikada otišao sa mesta predsednika Srpske napredne stranke, kao što to predviđa Ustav Republike Srbije. Stranka ti je uvek bila iznad Ustava i iznad države. Svako ljudsko pravo, svako nacionalno pitanje ti si podredio interesima tvoje stranke. Oduzeli ste nam sva državna, građanska i ustavom zagarantovana prava. Tvoja stranka danas odlučuje čije dete može da ide u vrtić, a čije ne može. Ko može da se zaposli u nekom komunalnom preduzeću, a ko ne može. I ko će da dobije otkaz ukoliko nije politički podoban. Ja jesam za to da opozicija treba da učestvuje i odlučuje o rešavanju najvažnijeg nacionalnog pitanja Kosova i Metohije. Ali ne mogu da se ne zapitam da li je politika koju vodiš i predlog sporazuma u interesu države Srbije i njenih građana ili tebe lično i tvoje Srpske napredne stranke. Punih 10 godina sam si odlučivao i pregovarao sa međunarodnom zajednicom i sa Prištinom. A sada odjednom problem Kosova i Metohije postoje privilegija koja pripada i nama opozicionarima. Odjednom hoćeš da o svetoj srpskoj zemlji razgovaraš i sa nama, kako si nas nazivao, secikesama, klošarima, izdajicama, tajkunima. Može, mi smo predstavnici građana Srbije i to je naša dužnost, ali u parlamentu, gde moraš da transparentno predstaviš predlog sporazuma, ali i da položiš račune i priznaš sve poraze politike koju si samostalno vodio punih 10 godina. Jer Kosovo i Metohija nije tvoja privatna imovina, niti imovina tvoje Srpske napredne stranke, već pripada svim građanima Srbije i budućim generacijama građana Srbije.